Grad neće odustati od izgradnje pruge Valjevo-Loznica, bez obzira što su radovi prekinuti još 2000. godine. Vi znate da imamo odluku iz Skupštine grada Valjevo i Skupštine grada Loznice koji su upućeni Ministarstvu saobraćaja, Železnicama Srbije, Vladi Republike Srbije, gde smo istakli značaj nastavka radova na pruzi za ceo naš kraj. Nastavak radova na pruzi Valjevo-Loznica bi značajno podigao ukupne ekonomske kapacitete i potencijale i Valjeva i Kolubarskog okruga i cele zapadne Srbije, zato nam je bitno da tu temu držimo otvorenom i da pokušamo da se izborimo da se pruga nastavi. Sredstava za nastavak gradnje pruge Valjevo-Loznica za sada nema. Reč je bez ikakve dileme o jednom pružnom pravcu koji ima ozbiljne studije za sebe i bez ikakve dileme bi značajno uticao i na čitav ovaj kraj, ali i na privredni život i našu saradnju i u regionu. I kao takav, za mene kao ministar saobraćaja apsolutno nije sporan i treba da bude na vrhu liste naših prioriteta. Ono što su činjenice na današnji dan da mi nemamo objektivno finansiranje za taj projekat, bilo je ideja da se ta pruga Valjevo-Loznica finansira iz ruskog kredita, međutim tokom prošle godine, u prvoj polovini prošle godine, odnosno krajem 12. i početkom 13. su ta sredstva preusmerena, odnosno zamišljena da će ići na prugu Novi Sad, odnosno Pazova Novi Sad. Tako da, ponavljam, mi na današnji dan nemamo finansiranje za taj projekat, ali mislim da treba dalje da radimo na tome. Mislim da ima šanse da se stvari promene, pre svega ukoliko budemo nastavili ove aktivnosti na modernizaciji pruge Beograd-Budimpešta u aranžmanu sa Kinezima i Mađarima, jer koliko vidim, Kinezi su zainteresani da taj projekat tretiraju celovito, da obezbede i projektovanje i finansiranje za celinu projekta, i ukoliko to bude išlo u tom pravcu, a pošto sam ja na čelu te radne grupe sa Kinezima i Mađarima koja radi na tom projektu, deluje mi da će to ići u tom pravcu i da će se onda opet otvoriti mogućnost da se tih 350 miliona dolara iz ruskog kredita oslobodi i onda da se borimo zajedno da se ta sredstva usmere na ovu stranu. Veliki problem cele Srbije predstavlja nedostatak planske dokumentacije, što nije slučaj sa projektom pruge Valjevo-Loznica. Ono što moram da istaknem je da je ovo jedini projekat u Železnicama Srbije za kojim imamo kompletnu dokumentaciju. Ono što me najviše iznenadilo kad sam došao na mesto ministra saobraćaja je činjenica da mi imamo jedan neverovatno problem imamo sa nedostatkom planske dokumentacije. Naprimer, za modernizaciju pruge Beograd-Bar ne postoji projekat. Grad je kod ministarstva kandidovao i radove na magistralnim putevima, naročito od Donje Kamenice do Osečine, i radove prema Kosjeriću, Divčibarama, Kaoni, Valjevo. Odnosno, kandidovali smo ministru izradu projekta od povezivanja Valjeva na koridor 11, znači M4 do Nepričave, i vidite da se radovi na koridoru 11 odvijaju planiranom dinamikom, da su tu uključeni i Azerbejdžanci, treba se uključiti Kinezi, zato je za naš grad jako bitno se taj projekat uradi da možemo da krenemo u radove na pristupne saobraćajnice ka koridoru 11. U plan poslovanja Puteva Srbije za 2014. godinu smo stavili ovaj projekat, izradu projekta M4, koji treba Nepričavu, odnosno kroz Nepričavu, da vas poveže sa novim autoputem. Malo pre smo, pre nego što smo došli ovde pred vas, još jedan put proverili da li to ide svojim tokom i iz Puteva Srbije su mi potvrdili da je stvar u proceduri i da idemo u pravcu u kome smo se dogovorili. I u tom projektu, gde raspisujemo tender za izvođenje radova na jesen, nalazi se nekoliko putnih pravaca koji tangiraju Valjevo i ovaj vaš kraj. Tu je 25 km između Osečine i Valjevske Kamenice.
vredno 7,5 miliona evra, zatim 15 km Valjevo Kaona 4,5 miliona evra, Kaona Kosjerić 8 km 2,5 miliona evra i tako dalje prema Požegi. Mislim da je to jako važan projekat koji će drastično popraviti kvalitet tih saobraćajnica, ali ono što je meni još važnije, to je projekat koji radimo sa ovim ustanovama, znači Svetska banka, EIB, BRD, i radimo ga po potpuno drugačije metodologije izrade projekata u odnosu na sve ovo što smo do sada radili po Srbiji, zato što u tom projektu prepoznajemo sve opasne tačke na putu i rešavamo probleme vezane za bezbednost u saobraćaju, odnosno smanjujemo te rizične tačke maksimalno u skladu sa mogućnostima, jer ti putevi su tu gde jesu, znači ne možemo sad da ih izmestimo, ali prepoznajemo najopasnije tačke i pokušavamo da ih rešavamo. Oko 250 miliona evra Ministarstvo saobraćaja usmeriće kao transfere lokalnim samoupravama, a obećanje je da će rebalansom za lokalne samouprave Ministarstvo dobiti još toliko sredstava.